Ja mislim da je suština u tome da svako od nas da ono najbolje što ima od sebe. Najbolje. Ne da bi pokazao svetu, ne da bi neko drugi to video, ne da bi se hvalio pred nekim... To nema veze uopšte sa drugim ljudima. To si dužan prema sebi. Jer ako ne živiš svoj puni potencijal, ako ne izražavaš ono što imaš u sebi, ti osjećaš problem zbog toga. I ti imaš problem u svom životu. A kad izražavaš ono ko si, kada živiš to što jesi, na kom je to nivou, to je pitanje pogleda nekog drugog. To nema veze sa tim. Ti se ne baviš time da si ti visoko dogurao ili nisko, nego se baviš time da ti radiš u tom trenutku najbolje što znaš i umeš. Tako je. To je onda apsolutno ono što ostavljamo svetu. To je inspiracija za druge. Jer ti kad radiš tako i kad živiš tako i kad dokazuješ da je način na koji ti živiš fantastičan način da nekako se živi ispunjen život, to postaje inspiracija za druge. To postaje pokretač. To postaje primer nekome da kaže, ej, pa možda bih i ja mogao na ovaj način da počnem da gledam život. I to je zadatak svakoga od nas.